Sistematskom deratizacijom bit će obuhvaćeni gradska domaćinstva, stambeni individualni objekti, kanal reke Mlave, seoska domaćinstva, centralna deponija, seoska deponija, divlje deponije, šaktovi, fekalnih kanalizacija, gradska i seoska groblja. U cilju uspešnosti akcije sistematske deratizacije neophodno je da i sva pravna lica sprovedu akciju deratizacije u navedenom periodu. Izvisana, mole građane da omoguće nesmetan rad ekipama Zavoda za dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju visan i pruže neophodno razumevanje i saradnju. U slučaju nastanka bilo kakvih problema u toku sprovođenja akcije sve neophodne informacije mogu se dobiti putem telefona 064 81 87 034 kontakt osoba Marija Nikolić. Građani će, osim aktivnostima, na vreme dobiti preciznije obaveštenja. Iz Visana naglašavaju da je akcija sprovođenja sistematske deratizacije besplatna.